Boni, šta ti je? Ništa. Kako ti nije ništa kad ja vidim da ti je nešto? Pa kažem ti, nije mi ništa. Znaš šta, Boni? Ako mi ne kažeš šta ti je, ima da te mlatnem truleksom. Kakvim sa truleksom? Pa onim sa kojim perem sudove. Pereš sudove? Ti? Ja. Šta ti sad tu nije jasno? Otkad ti pereš sudove? Otkad mi je dosadno. I znaš šta? Šta? Mogu ti reći da je veoma zabavno. Zabavno? Da. Toni, jesi dobro? Jesam. Jesi? Zašto pitaš? Pa jel ti izgledam bolesno? Bleda sam. Pogledaj, molim te, da li imam temperaturu? Jao. Znaš šta? Ništa tebi tonika ne fali. Čak šta više, ni ne izgledaš bolesno, a 100% sam siguran da nemaš temperaturu. Pa zašto onda pitaš da li sam dobro? Pa ti do sad nikad nisi htjela da opereš sudove. Radije si se igrala sa svojim lutkama. Pa i sad volim da se igram sa lutkama, ali dosadno mi je da se po ceo dan igram sa njima. A dok perem sudove, pravim čaroliju. I kako si se setila da opereš sudove? I kako tu čaroliju spominješ? Nisam se ja setila. A. Setila se mama. Aha. Mama kaže da je to njoj najzabavnija igra. Stavi malo tečnosti za pranje posuđa na truleks, protrlja prljavu posudu, malo ovako, malo onako. Pa napravi penastu čaroliju. I kada spere tu penastu čaroliju, dobije čisto posuđe. Imam sestru mađioničarku. Nisam ni znao. Eto sad znaš, ko ti je kriv što nemaš maštu? A ti pa kao imaš maštu. Imam. Aha. I zato ću još da čarolijam. Ima da čarolijam po kući usisivačem. Dok usisavam, govorit ću čiribu, čiriba i nestaće prašina. A kad to završiš, šta ćeš onda da čarolijaš? Posle toga moram da uradim domaći. A šta si se sad rastužila? Pa i to je prelepa magija. Kako može učenje da bude prelepa magija? Pa lepo. Sedneš da učiš, a kad se malo potrudiš i budeš pažljiva, znanje će ti ući u glavu kao čarolijom. Stvarno? Najstvarnije. Pa onda idem da začaram prašinu u usisivač, pa onda da učaram znanje u glavu. Dobro. U stvari, čekaj. Idem sa tobom. Baš me zanima ta tvoja čarolija.